S početkom proleća došli smo kod Filipa da nam on kaže šta se u Zoološkom vrtu Vrnjici dešava. Zdravo Filipe! Zdravo Lina, dobrodošli. Evo, baš jedan lep dan, lep vikend je pred nama, tako da posetioci su odlučili da provedu lep dan. Mogu sada kvalitetno da spoje par sati ovde u Zoološkom vrtu, da svoj izlet produže i u restoranu sa dobrom hranom, da popiju neko piće. Deca mogu da se igraju ili u igronici ili da voze ova vozila u obliku životinja. Tu je i otvoreno, to je igralište na otvorenom i tako puno zabavi, puno sadržaja, sve to tu da ih animira i da onako provede zaista jedan kvalitetan i lep dan u Zoološkom vrtu. A šta se deci više nekako dopada, da gledaju životinje ili da se igraju na ovim vozilima, da voze dinosaurusa, kuče, šta sve se deci ima? Pa deca se uvek oduševljavaju životinjama, ali opet moram priznati veće oduševljenje kada vide tobogane, kada vide sve ove dečije sadržaje ovde. Filip kaže da Zoovrt najčešće posećuju ljudi iz okolnih gradova. Proteklog vikenda najviše posetilaca bilo je iz Kraljeva, iako udaljeni 30 km, jednima je ovo bila prva poseta, dok se drugi po ko zna koji put rado vraćaju u ovo životinsko carstvo. Ne, ovo nam je u treći dolazak. Pa šta vam se ovde najviše sviđa? Evo, reći će Kalina, dođi se. Ajmo. Šta ti se najviše sviđa, reći? Igronica. Igronica, a od životinja? Od životinjica. Tek smo krenule u obilazak, tako da nije videla puno, videla je samo, reći. Šta smo videle sada? Ma? Majmune? Pa, majmune. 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 A najviše mi se sviđaju i papagaji. Oj, sreće. Bravo. A mami, koja se životinja najviše sviđa? Pa, meni se sviđaju ovi mali slatki konjići. Česti smo gosti i samog Zoovrta i igronice. Tako da, eto, uvek se lepo provedemo kad dođemo. Koja vam se životinja najviše sviđa? Pa, Vuki, koja životinja ti se najviše sviđa? Koja? Za sad. Poni. Ili? Ova. Jeste li prvi put ovde? Jesmo, da. I utisci? Zaista lepo sa decom smo došli, tako da super je, veliki broj životinja, prosto mi smo inače iz Kraljeva, tako da zaista mesto gde možemo da provedemo, da kažemo eto vikend malo da izdvojimo, da to ne bude grad, centar, neki park, nešto novo, tako da zaista super. A kako ste se odlučili za Zoovrt? Da ste videli negde reklamu, neko vam je rekao? Pa ja radim u Vrnjičkoj banji i onda prosto preko koleginice kao, da kažemo, preporuku slavila je rođendan mlađem detetu ovde, tako da... To je uglavnom. Zaista svi hvale, tako da... Lepo, ovde smo prvi put i lepo je, zadovoljni smo. Eto, dakle dolazite? Iz Kraljeva. Šta ste do sad sve videli? Šta vam se najviše dopalo? Sve razne ptice tamo i ovde, magarci, konji, sve. Super je, stvarno. Za decu je odlično. Prelepo, ima park, ima igronica. Za decu je odlično, stvarno. Koja mi preporučuje da dođete ili ste vidjeli neku reklamu, nešto? Pa znamo, tu smo iz Kraljeva, pa znamo. Čuli smo, da. Od raznih ljudi, lepe preporuke i svima bi preporučio. Jeste probali možda hranu u restoranu, piće? Nismo, tek ćemo. Posjećamo. Restoran Moravska dolina, koji je nedavno otvoren u sklopu kompleksa Zoološkog vrta, već je privukao pažnju posetilaca ukusnom hranom i kvalitetnom uslugom. U sklopu restorana 6 soba, 2 apartmana, koji skoro kreću da rade. Eto, što se kaže, malo da se slonite iz one gužve iz banje. Malo se neki naš meni odvaja od ovog standardnog svakodnevnog, nešto od paste, nešto od pizza, par ovako nekih lepih biftika, imamo lep deči meni, za decu smo napravili meni i bit će neka štampana forma gde deca mogu sama da izaberu šta budu želeli, tako što se kaže da žuto pilence pa nešto tako ono za njih. U principu to je to, svaku dana će restoran da radi od 8 do 24. Negde krajem sledećeg meseca krećemo sa muzikom, bit će muzika vikendom, tako da što se kaže lagano, za početak sasvim dovoljno. A recimo imate jedan poseban specijalitet koji može samo ovdje da se proba, kako se zove i šta sve sadrži, znamo su neke loptice u pitanju? Pa imamo svašta, recimo možemo da odvojimo urme, to je kao neko toplo predjelo, ja mislim da nema za sada nigde urme kao neko toplo predjelo, sa sosom u citrusi. Nešto tako, nekoliko biftika i recimo mi volimo da odvojimo to što se zove po našem restoranu Moravska piletina, recimo. Pileće file u sosu od limenog sira sa nekim lopticama od krompira, pa malo sa celerom, nekim i tako nešto, onako, ne svaki dešta. Kapacitet restorana je 70 mesta napolju, isto toliko unutra.
Plan je da na leto kapacitet napolju povećaju do 150 mesta. Restoran Moravska dolina iznajmljuje i prostor za organizovanje raznih vrsta proslava do 80 ljudi.